Da, poštovani gledalci, broj telefona na koje nam se možete javiti je 011-415-9800. U nastavku emisije moja sagovornica je Marija Janjušević, član predsjedništva Srpskog pokreta Dveri i narodna poslanica. Marija, dobro jutro i dobro mi došli. Bolje vas našla i hvala na pozivu. Pozdrav za sve gledalce televizije naše. Kako ste? Odlično. Lepo je počeo dan i sunčano je i eto posljednji radni dan u nedelji. Svi smo nekako raspoloženi petkom, tako je, što jesi, jesu, onako da se ne lažemo. No, Marija, evo, na samom početku možemo, negdje ja volim kada mi žene dođu u goste, obzirom na to, tu su teme malo drugačije nego kada dođu pripadnici jačeg pola, pa da se dotaknemo toga što mnoge interesuje. Žene danas u politici. Kada gledamo prenos iz Skupštine, barem ja za neki moj ukus, shvatam da nije uopšte lako biti žena u opoziciji i u Skupštini u datom trenutku. Jesam li ja u pravu ili ne? Zaista je tako, da. Danas biti žena u politici je samo po sebi otežavajuća okolnost, iako ću ja stvarno da nastavim još žešće da se borim za to da žena bude sve više u politici, jer evidentno je da donosimo kvalitet i da prosto timski rad nekako ide lakše i pitkije. Što se tiče same Skupštine, a nažalost, mnogi se slažu da ovaj sadašnji saziv, to je 11. saziv Narodne skupštine Republike Srbije, je postao zaista nakaradan, postalo je nemoguće da se radi i meni je žao što mi žene, bez obzira da li iz vlasti ili opozicije, malo možemo na to da utičemo. Vrlo malo. Meni zaista nije problem kad kažu da Dveri, ne znam, imaju 1-2% ili 5, nebitno. Pa kolege koje sede nasuprot nas smatraju da ja ne treba ni da ustanem ni da se javim. Vrlo često se dešavalo da kad dobijem reč kažem da mi nije problem ni da budem potpuno sama sa ove strane, jer kad znate da ste u pravu, da ste vi pristojni, da dajete dobar primer, zaista vam nije problem da stanete ni, ako je sa druge strane njih 249. Na sreću, ja ipak nisam sama. Često zaboravljamo šta znači narodni poslanik. To je za vas ipak glasao neki narod, neki ljudi su želili da imaju svog predstavnika u Skupštini. Pa neka je to i 100 ljudi, ali nije. Ali u svakom slučaju treba ispoštovati volju naroda i treba uvek da čujemo i drugo mišljenje. Ako ništa drugo, zdravija je politika kada se tako vodi. Tako se, samo se tako suprotstavljanje mišljenja dolazi do kvaliteta. Što se tiče Srpskog pokreta Dveri, koji evo u januaru će proslaviti 20 godina postojanja, postoji mnogo predrasuda zaista. Da nema žena, da žene nisu... Konzervativni jako. Da smo konzervativni i mnogo, mnogo drugih predrasuda, a u poslednje vreme čak i kleveta. Jer svi smo svesni da ta podrška nije 2%, da je daleko veća i negde ljudi danas ni ne smeju da kažu, vi kad i telefonskim anketama i drugačije ispitujete, svi su za Vučić. Ali na terenu to na svu sreću ipak nije tako, tako da Dveri i te kako imaju svoju podršku i ima dosta žena među nama i one se tako, da kažem, organizuju. Dveri su sada ušle i u Savez za Srbiju, mi smo zapravo jedan od osnivača, pa i tu su se žene već nekako, da kažemo, okupile i sve će to ići nekim svojim pozitivnim tokom. Ja sam u to potpuno sigurna. E sad, što se tiče onog što možemo u Skupštini da uradimo i kako će žene predstavljati svoj narod, meni je žao što možda mi narodni poslanici nismo dovoljno aktivni u tom smislu, možda su mediji krivi ili prosto od obrazovanja u osnovnim školama pa nadalje, ali ono što je malo poznata činjenica da Narodna skupština ima 4 svoje uloge. Prva i najvažnija je predstavnička uloga, dakle mi predstavljamo narod. I u dom Narodne skupštine bilo koji građanin može da dođe. Ranije je petak bio upravo dan za to, sad se taj rad poremetio, ali ja bih voljela da građani znaju da u svako doba mogu da dođu, da zatraže sastanak sa određenim narodnim poslanikom. Naravno, mnogo je zgodnije kad se najave unapred i kad kažu koja je tema,
ali prosto ljudi nekako zaziru od toga i sami pristaju na tu distancu od narodnog poslanika. I sami kažu, ah, oni, ne znam, imaju privilegije, a treba ipak... Jedu skupe sireve, piju skupa pića. Ja to zaista nikad nisam videla u Narodnoj skupštini. Ono što je još važno je istaći taj skupštinski, famozni skupštinski restoran. Mi se svi hranimo, svi koji rade i u izvršnoj vlasti i u Narodnoj skupštini Republike Srbije i u državnim institucijama. Postoji jedno zasebno preduzeće koje organizuje i priprema hranu i piće za sve nas. Dakle, ista je cena i u vladi Srbije, i u ministarstvima, i u Narodnoj skupštini. Dobro, šta hoćete kažete? Ali prosto povika samo na narodne poslanike. Mm-hmm. I to zaista nije dobro. Otuđujemo se od građana. Možda nekom to tako i odgovara da vas predstavi upravo u nekom drugačijem svetlu i da onda narod upravo napravi tu distancu. Utuđujemo se, mm-hmm. to je veliki problem. Imamo neku na telefonskoj vezi, čujemo što kažu građani. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje za dve lepe dame. Pozdrav iz Užica i ništa, da pređemo odmah na stvar. Da. Možete. Divno izgledate, to me raduje, bolje videti vas nego bilo koga tamo. E sad samo ovako, ovdje jedan kako da vam kažem, čovjek koji glasa za opoziciju, ali ne ono demokratsko, oni što su za Evropu, ovdje čovjek antievropski, znači orijentisan, po otprilike Dveri mi leže 90%. E sad, otkud oni sa ovima bivšim demokratama kojih ima 15, vamo, te Jeremi, svi su oni tamo. I čovjek koji nije za Vučića sigurno, znači ne glasa za Vučića, niti bi kad glasao. Dobro. E kako vi kao Dveri objašnjavate, molim vas, kako da se mi, ima mnogo naroda ovdje, to niko nije do sad znao da mi objasni, koji je za Rusiju protiv Evropske unije, za ove tradicionalne vrednosti, protiv gej parada i onda i tako, a vi ne možda pređete recimo 5%, a sve, a zalaže se sve to, za porodične vrednosti, za tako neke stvari. I samo savjet za Tamaru, Tamara, on je Kyle Scott, a ne Kyle Scott, nemojte ga vi krstiti tamo. Ne krstim ga ja, ne, greška. Na vašoj televiziji stalno se viče Scott. Ja govorim onako kako treba. Pa nemojte vi kako treba, meni je inače najbolji prijatelj profesor engleskog i on kaže da se to čita kao Scott. E sad što ga vi tamo, ne verujem da su vi nasilni na ovim američkim televizijama i tako. Pozdrav još jednom. Pozdrav i za vas. Pozdrav za Užice. Ne, ja kad sam rekla, ja kažem kako treba, ja kažem Scott, tako da niste me dobro razumeli. Sada, Marija, možete li vi da nekako... Zahvaljujem se našem, da kažem, građaninu koji nas podržava, koji podržava Dveri. Osvrnula bih se još na nekoliko prijatelja i to novinara, urednika iz Beograda koji kažu uvek smo glasali za Dveri, ne znam šta ćemo sada, zašto ste se udružili u savez, znam ja da biste vi propali, da ste ostali sami sa strane, ali trebali ste šta? Da ostanemo sami sa strane, da propadnemo. Mislim da kad sad poslušamo pesmu Naši dani ili evo serija Koreni, vi ćete videti da se sve stvari u politici uopšte kroz istoriju ciklično smenjuju. I ako mi ne učimo iz istorije, ako mislimo da će se nešto novo pod kakvom nebeskom dogoditi, da smemo da ignorišemo činjenično stanje na Kosovu i Metohiji u našoj spoljnoj politici, onda se stvarno nadamo čudu. E pa, Srpski pokret Dveri ne želi da veruje u čuda, već želi da svoje snage udruži sa svima koji prosto imaju sposobnost da razdvoje ključne stvari koje su nam sada u političkom smislu, u političko-geografskom smislu na redu i da mi trenutno sačuvamo najosnovnije, da sačuvamo institucije, da sačuvamo iole neko pristojno stanje u obrazovanju, u kulturi, sve je to povezano. Mislim, i prosveta, i vojska, i policija, sve nam se urušava. Dakle, došli smo do jedne tačke gde više ne možemo da razmišljamo o tome zašto meni smeta gej lobby, gej parada. Ne smetaju mi pripadnici LGBT opredeljenja, ne kao pojedinci, ali mi smeta to što radi taj lobi, što se sad oni već guraju u udžbenike, u zakone i tako dalje. Ali prosto moramo da se vratimo na ono što je osnovno. Mi se nalazimo pred opasnošću od potpisivanja pravno obavezujućeg sporazuma. Reality program je zauzeo naše nacionalne
frekvencije. Birački spisak više Bog sami ne zna kako ćemo urediti. Maltene svaki član Srpske napredne stranke može da dođe do biračkog spiska, a niko iz opozicije. A o stanju u medijima ja zaista prosto suvišno je govoriti koliko je opasno to što se radi u štampanim medijima. Meni je žao što je i novinarska struka degradirana, jer vi koliko god da želite da ste istraživački novinar, da uvek barem reda radi, saslušate drugu stranu, makar i prosto u jednoj rečenici je prikazali. Toga više nema. Izveštava se jednostrano, a najopasnije što se piše lažno, klevete. Tako da mi smo prepoznali u onima koji su ušli u savez, dakle gospodin Dragan Đilas, Demokratska stranka, sindikati, Narodna stranka Levice i svi ostali, stranka Levice, tako je. Mi smo prosto udružili snage u tih 30 tačaka. Ono što je jako važno, ja se izvinjam što vas prekidam, da napomenemo, gledalac, ja mislim upravo to napomenuo, nećete odustati od vaše politike u odnosu prema Rusiji. Ne, naš... Dakle, sve ostaje isto, samo ste se sada zarad nekih drugih interesa, kada kažem interesa, mislim u pozitivnom smislu. Interesa države Srbije, tako je. Dakle, mi smo samo to sakupili na jedno mesto. Verovatno je, su građani mogli da čuju i optužbe da je izvršena dverizacija sa. Dakle, 80% programa Dveri je u tome, a konkretno mi zaista jesmo za čvršću saradnju sa Rusijom, ali Srpski pokret Dveri uvek naglašava Srbija na prvom mestu. A odnosi Srbije i Rusije su veoma važni i kroz istoriju bili i sigurno sam da će se i u budućnosti pokazati da je tu naš spas, da je tu balans, ta stabilnost o kojoj se priča, stabilnost, sigurnost koju Srpska napredna stranka zloupotrebljava, jer oni plaše narod, plaše ih da mi želimo rat, što nije tačno. I mi želimo stabilnost, ali smatramo da će se ona neće postići nikakvim poltronstvom prema Skotu i sličnima, već nekim realnim balansom u spoljnoj politici. Da, to je jako važno da napomenemo. I sada da se vratimo na priču o Skupštini i ponašanju pojedinih poslanika, tačnije poslanica u Skupštini. Pa sada imamo mi nekako, kada kažemo žene, nežniji pol, pa nekako uvek pričamo sa jednom dozom pažnje kada pominjemo žene. Međutim, postoje žene koje su u Skupštini i tekako opasne, pa i one umeju i da onako budu prilično oštre na jeziku, pa čak i da uvrede, ne mislim sada na poslanice Dveri, čini mi se da nisam nikada čula. Pa trudimo se da ne vređamo, dobro, da to budu samo argumenti. Ali postoje i takve narodne poslanice, zar ne? Imali smo skoro prilike da u upitniku pratimo Boška Obradovića sa kolegama iz vlasti. Dobro. I gde oni uporno govore o nepristojnosti, a sami daju toliko ružan i toliko očigledan primer da ne mogu da otrpe da saslušaju jednu jedinu rečenicu, gde poslanica koja je umela da kaže kolegama iz Srpske radikalne stranke da su majmuni, drži predavanje Boško Obradovića pristojnosti. Dobro, ona se izvinila. Izvinila se, ali kad je bio pritisak javnosti. Druga stvar, prosto to izleti iz vas, jer vi ako imate u sebi tu dozu agresivnosti, vi ćete je teško sakriti. Ono što mi najviše smeta, zloupotreba žena. Već u izbornoj noći 2016. članica RIK-a Maja Pejčić je napala, fizički napala poslanika Ivana Kostića. Šta smo imali kao output u medijima? Da je Boško Obradović povredio ruku Maji Pejčić. Nikada niko nije dokazao, nikada nisu glasali. Dveri su tražile da se oformi anketni odbor, da mi lepo vidimo šta se dešavalo u toj izbornoj noći, da li nas je stvarno Skot ugurao u Skupštinu, a on sam je rekao da neće biti tužan ako Dveri ne bude u Skupštini. I ja uvek volim da podsjetim kako izgleda ovaj saziv sada u odnosu na prethodni, gde nismo čuli nikakvu reč opozicije, gde opozicija nije ni postojala. Sada postoji i korisna opozicija, mislim korisna režimu, ali postoji i ona prava. Ja neću govoriti sada ko je prava opozicija, ko je lažna, jer građani samo
praćenjem Narodne skupštine, praćenjem zasedanja, izjavama u medijima, sami mogu da zaključe. Tako da bilo je zaista ružno kad žena pristane da bude zloupotrebljena. Onda ona pročita šta joj je napisano i to je mnogo ružno. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Poštovanje. Iz Pančeva zove. Da, lepo. Pozdravljam vas i podržavam. I samo bih htjela da se obratim gospodinu iz Užica. Dobro. Da živi u zabludi da ne glasa za Vučića, jer podeljena opozicija jednako glasa za Vučića. Dobro. A Dverima svaka čast kad su dobacili dotle i samo napred. Dobro, ali imate možda neko pitanje? Ne, ne, samo podrška. Dobro, iz kog ste kraja Pančeva, ako mogu da znam? Sa Tesle. Sa Tesle, dobro. Jeste bili u Lidlu, otvorio se? Aha, nisam još. Niste još, dobro. Pozdrav za vas i za sve moje Pančeve. Ja sam iz Pančeva, pa zato malo onako taj lokal patriotizam. Evo, hvala najlepše, zaista nije često, nemam često mogućnost da na ovakav način dobijem podršku. Nas dvije znamo da se ništa nismo dogovarali tako pre je, toga, tako da zaista je velika stvar i hvala vam. Nećemo da prizivamo lepo sada. Lepo sam rekla da je dan počeo lepo i prosto to sad treba dalje pretočiti samo u neke korisne stvari. Pomenuli ste u nekom trenutku emisiju Upitnik u kojoj je gostovao gospodin Obradović. Tada je njegova prezimenjakinja Marija Obradović izgovorila savez za silovanje i vešanje. Da, pa kako da vam kažem... Kao to je sinonim za Savez za Srbiju. Ono što je realno jeste da je Savez za Srbiju zaista alternativa, mogućnost da se okupe sve zdrave snage. Bez obzira na to šta je neko u prošlosti zgrešio ili nije zgrešio. Ja ću podsjetiti da ni gospodin Dragan Đilas nema ništa protiv utvrđivanja porekla imovine. Ilustracije. Koliko sam ja razumela... Tu niko nema problem s tim. Dakle, vi kad gledate čoveka kao kompletnu osobu, da li ćete se osloniti na njega ili ne, morate znati da li je on imao dovoljno i uspeha i neuspeha u svojoj karijeri. A kažem, tih 30 tačaka je nama kao sveto pismo, a meni lično zaista najvažnije da se ne potpiše pravno obavezujući sporazum, da se otvore barem malo vratanca u medijima, jer kad ljudi čuju drugu stranu, lako ćemo mi. Zaista će sutradan i prestati i da gledaju taj reality, pošto me uvek nerviralo kako se promoteri reality programa pozivaju na daljinski upravljač koji vi možete da promenite kanal. Ali ja zaista verujem da će sve to zajedno da krene. Kad naši građani vrate samopouzdanje, vrate volju da nešto promene, prosto prihvate to da vi ne možete ni od kog drugog da očekujete. Moramo sami. I Dveri to i rade. Imamo još nekoga na vezi. Dobro jutro. Dobro jutro ili dobar dan svejedno. Poštovanje... Bitno da je dobro. I voditeljki, gost prethodni koji je bio, rekao je isto moje pohvale za voditeljku, što je evidentno, i mi imamo jednu maltene ružnu stranu da nam je neprijetno da nekoga pohvalimo, koji jeste za pohvalu. E sad ne treba biti naravno dosadan pa to samo ponavljati, ali ne treba isto tako s vremena na vreme treba opomenuti, jer to je jako bitno, ne zbog toga. Ima vjerojatno i lepih ljudi koji ružno misle i ružno govore, ali kad je neko lep, pametan, sposoban i lepo radi svoj posao, onda to zaista treba pohvaliti. Pohvaljujem i zahvaljujem se gospođi ili gospođici, ne znam, iz stranke Dveri, koja jako poštujem, počeo od Boška Obradovića, koji me prvo oduševljava svojim oštrim jezikom, zato što ovoj vlasti ne može se drugačije zaista ni doskočiti. Ne zameram ni čoveku koji je rekao da treba Anu Brnarić i zaista mu ne zameram, zato zameram
način kako je njima je sve jedno. Oni to na jedno uvo čuju, nažalost, na drugu puste. Jer oni nisu svesni ili možda i jesu, ne znam, šta bi se desilo da zaista se potpiše za Kosovo i kako to ide dalje. Evo videli smo Sulejmana Ugljanina, mislim, to je jedna varnica bila, a zamislite na primjer da se stvarno potpiše, da se zna šta bi, do čega bi se moglo da dođe. Mm-hmm. To pametnom čoveku ne treba uopšte pričati, ali pošto ova vlast je nažalost takva, moje jedino pitanje, pošto o ovome možda se priča 15 dana i da se ne kaže ni pola ono što bi trebalo, znači, a da ne bi zauzimala vreme jer neko želi da se javi, ja vas puno pozdravim. Moje pitanje je, nisam dobro, pošto sam ovih dana, nažalost, malo pa sam išla na onkologiju, na kontrolu, pa onda treba neke rezultate, zato je moj problem. Tako da sam gledala, ne kažem da nisam gledala, ali nisam stigla i nisam dobro razumela na nekom kanalu, na kom, nemam pojma, sigurno nije na RTS-u i na Pinku i na Ćepiju. Bio je Zelenović, govorio je u Strasburu, ali to je bilo toliko kratko da sam Nikola Tesla ne bih zapamtila. Vrlo kratko je rekao, vrlo kratko je govorio. Novine naravno ne kupujem zato što su lažne. Mislim, malte ne sve do jedne. Šta se desilo sa Strasburom? Šta je obećano i kada je sledeće ročište? Pošto nama nema pomoći dok se ove nepravde, ovolika količina nepravde, ne podnese nekome gde gospodin Vučić, kome gospodin Vučić mora da se javi. Znači, oni kad ga pozovu, nema oću, neću. Jer on se drugačije ponaša ovde, a sasvim drugačije spolja. A ja pošto, i da nisam nikoga slušala do sada, znam šta su zapadnjaci. Puno vas pozdravljam. Također. I svako dobro vam želim. Hvala što ste se javili. Negde poruka je stanje u medijima, obzirom na to da zaista o dešavanju u Strasburu mogli smo da pročitamo u dnevnom listu danas. Ja mislim ni u jednom drugom dnevnom listu, sada ispravite me ako grešim, ali recimo, žena je u pravu, ja na javnom servisu nismo mogli da pogledamo prilog na tu temu. Hvala mnogo vašoj gledateljki. Mene je sad inspirisala na nekoliko tema. Što se tiče novih dešavanja u Strasburu, ja se bojim da je sve to u stvari povezano sa jednom jedinom stvari, a to je potpisivanje pravno obavezujućeg sporazuma. Zato je bio i Haški sud i sve drugo. Malo građana zna da je 99. zapravo Kumanovskim sporazumom potpisano primirje i taj rat još uvek nije završen. I oni žele da ga završe time što ćemo mi potpisati i praktično odustati od rezolucije 1244 koja nas štiti i bez obzira što Vučić ne želi da se na nju poziva. Ona nas štiti, ona nama omogućava da mi 1500 vojnika, snaga bezbednosti, da li vojnika, policajca, možemo dole da pošaljemo. Tako da što se tiče Strasbura, bojim se da je to onako na tankom smo ledu, jer je sve zajednički povezano. Šta je sve Vučić obećao, mi nažalost ne možemo znati, ali se ja nadam u mogućnost veta Rusije, od strane Rusije i Kine, tako da je naše da se borimo da mi pitanje rešavanja Kosova i Metohije vratimo u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Kad je u pitanju to međunarodno pravo, evo mi danas predajemo Ustavnom sudu za procenu ustavnosti raspisivanje ovih lokalnih izbora Kula, Doljevac, Kladovo, što je sasvim sigurno protivzakonito, a i očekuje se i sledeće nedelje već da takođe se obratimo Ustavnom sudu vezano za penzije koje su protekle 4 godine bile umanjene. Jasno je da niko nije ni raspravljao o tome da se građanima taj novac vrati. I šta se sad dešava? Oni ne mogu da se obrate međunarodnim ustanovama dok Ustavni sud Republike Srbije ne kaže svoje mišljenje. Kakvo god ono da bude, ali Ustavni sud mora da ga da. I šta oni rade? Oni odugovlače. I na taj način sprečavaju građane Srbije da ostvaruju svoja prava. To je još jedan, da kažem, produkt ovog režima.
Što se tiče Ugljanina, dala sam izjavu za RTS pre nekoliko dana u kojoj sam rekla da nije kriv Ugljanin, već Ministarstvo unutrašnjih poslova i Vlada Republike Srbije koja nikada ne reaguje. On, čovek, jasno pokazuje mržnju prema ovoj državi. Ako mogu da budem lična, ja mislim da on sam sebe mrzi. Jer nije uspeo sa svojim nacionalnim identitetom da se negde dogovori, da ustanovi šta je čovek i koga, ko je, šta je, odakle, u kojoj državi živi, šta i koga treba da poštuje. Ali ne sme te frustracije da iznosi u javnost i tu treba da ga spreče. I mediji, i Ministarstvo unutrašnjih poslova i sve druge. Zašto on uopšte slobodno šeta ovom državom? Da ne kažemo o Nataši Kandić i ostale. Ali ja sam rekla da nije on kriv, jer on već uveliko to ponavlja godinama, već Ministarstvo unutrašnjih poslova. Šta se dogodilo? U medijima ste mogli pročitati da je Marija Janjušević rekla da on nije kriv. Izvrnuta je vaša izjava. Tako je, samo je suviše skraćena. Ja sam sigurna da je to tendenciozno, ali sam također sasvim sigurna da to nije uradila novinarka koja je uzela izjavu od mene. Da, malo... Već neka druga instanca na RTS. Malo ljudi koji možda nisu toliko upućeni u dešavanja, zaboravljaju šta znači uređivačka politika, zaboravljaju da svaki tekst koji predate pregleda neki urednik, je li tako, pa on može imati slobodu da promeni naslov i tako malo ga koriguje i tako dalje. Ja sam radila u pisanim medijima, pa malo... Eto, čisto da kažem u gledaocima. Pa evo, samo čitaoci Večernjih novosti. Neka uporede u poslednje, pa samo 3 godine. Kako je taj medij u propašte? Ima različit. Da pričamo o politici. Dobro. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav gošći i vama, Tamara. Hvala. Jedno pitanje za gošću. Da li stranke opozicije vrše pripremu za izbore, jer vidim na Banom Brdu kod pijace već celo leto postoje štandovi naprednjačke stranke i tu ima jednu 50-ak ljudi, jednu troja kola, oni valjda dobijaju one sendviče i teraju ljude za potpis podrške Vučiću. On čovjek najavio izbore 20. Pitam, hoće li oni do 20. godine biti tu, dežurati i se kupljati? Da li to rade i ostale stranke? Da li vaša stranka to radi? Naprednjaci to rade. Ja sam i pitao da li zna i gospodin predsjednik da oni to rade. Ja mislim da oni to rade bez njegovog znanja. Oni teraju ljude za potpis podrške Vučića za neke izbore koje on najavljuje za 2020. I drugo pitanje, kako gleda na izjavu Šešelja, poslanika Šešelja, ajde da kažem ratnog osuđenika, kad je onom svojom izjavom blateći ovog Rasima Ljajića, koji jadan radi čestito svoj posao, i u svakoj vlasti, on pomože blateći Rasima, on pomože Ugljaninu da on svojim fašističkim istupom pobedi na izborima. Eto, mislim da je Šešelj dosta doprinao pobedi Ugljanin na izborima. Još jednu stvar samo da pomenem, da svaka čast vašoj televiziji, jedini ste, maltene jedini koji izveštava, ovo je ostalo mrak. Ja mislim da ni Goebbels nije tako branio u vreme fašizma u Nemačkoj. Hvala vam, gospodine, što ste se javili. Sada kad govorimo o prikupljanju potpisa, to su neke stranačke aktivnosti i svaka stranka može da se organizuje, ali tako onako kako misli da treba. Da, ali dozvolite mi, molim vas, dozvolite mi sad jedan moj sjajan utisak. Hvala gledaocu. Dakle, ja bih se prvo na Šešelja, jer mi je baš jak utisak. Dakle, to je ono što građani treba da urade. Samo da veruju sobstvenim očima. Dakle, on je čovjek sam, da kažem sad, žargonski provalio Šešelja. Podsjetit ću, ta izjava se dogodila u Narodnoj skupštini 3 dana pre izbora za nacionalne savete manjina
I u istom danu kad je on uveče u upitniku gostovao na RTS-u i pitali su ga o tome i ponovio je to. A pre toga takođe je Srpska radikalna stranka, nisam mnogo pogrešila ni da je ostalo ovo drugo, prva napravila hajku na takođe poslanika iz iste poslaničke grupe pre nekih par meseci i na kraju čovjek dao ostavku i otišao dalje svojim putem. Dakle, oni su tu da bi pravili hajke. I ne shvataju da će i oni doći na red. A što se tiče skupljanja potpisa, to je jedan vid pretnje i pritiska na građane, jer vrlo često njih bude strah da ne ostave potpis, a posle budu pozivani i pitaju, mislim, na kraju krajeva, to je jedna farsa jer oni imaju birački spisak. Dobro, ali šta vam se može desiti ako kažete ne želim da potpišem? Apsolutno ništa. Pa ljudi su zaplašeni, ali kažem ovakvih primjera više, da ljudi prosto uoče sami i veruju svojim očima, a ne ono što piše u medijima. I mi smo već na pola puta. Pa da, ali kako ne možemo da sve ni da vidimo ni da čujemo. Gde mi da čujemo danas? A evo, zahvaljujući televiziji naša, ljudi dobijaju priliku da čuju i neku drugu stranu. Ja sam bila, otkako sam narodni poslanik, jednom sam bila na Pinku 3 gde su mi pripremili, da kažem, zamku iz koje sam ja sa manje iskustva ipak uspešno izašla. I evo kod vas. Nisu me zvali na taj upitnik na RTS kad je Maja Gojković sat vremena pričala o meni i lagala da je dobila modricu na nadlaktici od nas iz Dveri. Sat vremena žena sedi i priča sama. I ja je, evo, već godinu dana pozivam da idemo na poligraf. Ali ne. To je ono što sam govorila, da žene pristaju da budu zloupotrebljene i da lažu da su trpele nasilje od Dveri. A da se vratimo, mi jesmo konzervativna stranka, više tradicionalna, jer meni zaista ne smeta da mi neko kaže da sam ja pripadnica lepšeg pola, a neko drugi jačeg pola, jer još uvek on nije postavio pitanje mog profesionalnog rada, još uvek ga nije osporio time. Na kraju krajeva i jesna za to da postoje dva pola, muški i ženski pol, i tako je priroda dala, ok, 10% populacije uvek bilo homoseksualno i to niko ne negira, ali nemojte da mi sad negiramo da mi jesmo ravnopravni, ali smo različiti. I kad vi nemate problem s tim, onda ste samozadovoljni, imate samopouzdanje i onda možete da poštujete i onog drugog. Ne mrzite i sebe i druga kao taj Ugljanin. Na koji način objašnjavate to da, evo, i sami ste rekli, a i opšte je poznato, da potencirate te prave porodične vrednosti, da se zalažete za očuvanje porodice i tako dalje, a sa druge strane, kad god se Dveri kritikuju, uvek se pominje to nasilje. To je to. To je ta zamka. Znači, aha, Dveri su već prepoznate kao osvedočeni borci za porodicu. Na kraju krajeva, evo, ponovit ću, 2009. na porodičnoj šetnji 5.000 građana, 2010. na porodičnoj šetnji 20.000 građana sa decom. I tada Dveri odlučuju da postaju politički pokret. Znači, imamo ideju kako šta treba, kako podržati ženu ako hoće da bude samo majka, ako hoće da uskladi porodičnu obavezu, mislim, obavezu, to je lepota, nije obaveza, porodična obaveza sa poslovnim obavezama, ako hoće da gradi svoju umetničku karijeru. Pa kako, ajde da čujemo ta rešenja, nemamo toliko često priliku da čujemo. Za početak država mora da postane stvarno prijatelj porodice i da se svi zakoni usklađuju sa potrebama porodice i da se menja klima. Često čujemo da su naši zakoni dobri, ali da se ne primenjuju na pravi način. Je li to istina? Jeste, evo, mi na kraju krajeva imamo i zakon o ravnopravnosti pola. Što sad moramo da ga menjamo u ravnopravnost, rodnu ravnopravnost? Samo dajte da ga primenimo. Evo, jutro sam čula neproverena vest da su ginekolozi dobili nalog da trudnicama do 5. meseca ne otvaraju bolove.
premijerka je na biznis, ne, pardon, Beogradski forum za bezbednost, tako, ona je tu izjavila da taj novi zakon nikako ne dolazi u proceduru zato što sadrži nešto što nije primenljivo, a to je da vi ne možete da zabranite poslodavcu, investitoru da pita ženu da li će da rađa. Ona smatra da je to okej. Znači, počinje opet sve od države. Imamo to sramno ministarstvo bez portfelja za populacionu politiku i za demografiju, koje ne radi ništa. U julu donet zakon o finansijskoj podršci porodicama, već u avgustu je bilo jasno da su roditelji prevareni, da su majke prevarene, eto ih na ulici. Ja uskoro očekujem i penzionere kad shvate da su prevareni. Tako da, šta još imamo? Imamo tu klimu u društvu. Žene, ja znam mnogo tih sjajnih devojaka, uglavnom su na Novom Beogradu, ne znam, Airport City, tu su sve zaposlene u tim biznis centrima, one intimno žele da budu majke i da se udaju, ali njih je sramota da o tome pričaju. Kao što je i patriotizam postao sramota. Mislim, prosto neko rodoljublje da kaže. Nažalost, imamo i te patriote sa velikim J, mnogo zloupotrebljeno, sam Šešelj, Vuk Drašković, mnogo su tome doprineli, nažalost. Sve je sudost. A Šešelj vas optužuje da vi zloupotrebljavate? Pa dobro, on može da optužuje, ali mi svojim delima pokazujemo. Dakle, nisam ja napala Ljajića pa je pobedio Ugljanin. Nisam ja napadala ni prethodnika, prosto sam gledala da politiku Dveri guram u prvi plan. Porodičnu deklaraciju predlažemo evo dve godine, niko ne želi, a niko ni ne predlaže svoju. Iskoristila bih da kažem podatak, stopa fertiliteta, to je broj dece koja žena u svom fertilnom dobu rodi, za prostu reprodukciju treba da bude 2,1. A u Srbiji je oko 1,43, s tim da narodi koji padnu na 1,38, 1,39 više ne mogu, ne postoji mogućnost da se obnove. Mađarska je uspela i oni su bili u situaciji kao našoj, oni su sada family friendly country, oni su zemlja prijatelj porodice. Kad sam ja taj primer dala na odboru za rad, Vesna Rakonjac, tadašnja predsjednica odbora, mi je dala opomenu. Smanjila mi platu 10%. Kaže, kad budete u Mađarskoj, onda o tome priča. Dobro, evo u Srbiji smo, pa pričamo o našim temama, tako da čujemo i šta kažu naši dragi građani. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Takođe. Zvalite. Pa, interesuje me šta misli vaša gošća o zakonu o radu iz 2014. godine, odnosno o onom delu zakona koji se odnosi na smanjenje penzija onima koji nemaju 65 godina, a imaju pun radni staž od 40 godina. Znači, da li smatraju on, njena stranka ili cela ova opozicija, da taj zakon je nekako neravnopravan prema onim ljudima koji nemaju 65 godina, da su kažnjeni, tako da onaj koji ima recimo 60 godina i 40 godina staža, njemu se odbija od pune penzije 20%. Dobro, razumeli smo. A onaj koji je počeo kasnije da radi, on ima 100% penziju, jer ima isto 40 godina staža, ali 65 godina života. Jasno, jasno. Dobro. Hvala vam što ste se javili. To je surovo i nedopustivo. Ja ću priznati iskreno da mi taj detalj iz zakona nije bio poznat, jer ne ugrožava nikog mog u porodici. Moji su roditelji žrtve tranzicije, ostali su bez posla ranije, pa smo mi rešavali tu kupovinu radnog staža na neki drugi način. Ali takvo zakonsko rešenje je prosto surovo. A što je dobro, taj zakon je imao i neke pozitivne strane, štitio je radnike koji su trenutno na poslu, ali kad se on ne primenjuje. Primenjuje se samo ako treba izvršiti pritisak na neku firmu koja nije lojalna režimu ili se odupire, ne znam, neće svoje zaposlene da prisiljava da glasaju za Vučića. Ali zakon jeste nehuman,
Ali svi novi koji se donose su još gori, još rigorozniji, još strašniji. Evo i ovo pomeranje starosne granice za odlazak u penziju je surovo. Ne znam na koji način tačno i u kom periodu ćemo mi doći u poziciju da utičemo, pre svega, da društvo postane humanije. Da nam bude važan i penzioner, i student, i deca koja tek treba da se rode. Što je najstrašnije, i penzioneri sa tako smanjenim penzijama i oštećeni na taj način su još uvek u mnogim porodicama glavni izvor financija. Pomažu svoju decu, u školu i unučad. Ja, naravno, kao neko... Ali su i verno Vučićevo biračko telo. Prema svim istraživanjima, ja ne možemo to da osporimo. Da, pa najsmešnije je kad neko kaže volim Vučića jer mi je povećao penziju. A realno nominalna vrednost se smanjuje. Evo, ja pozivam sve penzionere da sami izračunaju koliko su oštećeni od 2014. do pre... Dobro, ali njima je objašnjeno da su oni heroji, da su se oni odrekli zarad boljeg života svojih unuka. I to je još jedna jeziva zloupotreba, jer to je generacija koja je, na primjer, podizala Novi Beograd. To je generacija iz doba omladinskih radnih akcija. Iskreno da budem, ja bih voljela da se taj period vrati, da se naša omladina, sigurna sam da bi svako želao da da svoj doprinos. Ali vi prosto morate i da mu obezbedite da on neće biti zloupotrebljen. Kao što je danas neki iskreni patriotizam često zloupotrebljen, pa se onda ljudi razočaraju, pa ga izgubite i za sve moguće društvene aktivnosti, za društvene aktivnosti. Hoćemo da uključimo gledalce, nema još mnogo vremena do kraja. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Ja sam jedna po pitanje za Gospi ili Gospi Njušević. Dobro. Ona priča mnogo o tim porodičnim vrednostima i kaže da žene koje samo mogu do 4 mjeseca i 5 mjeseca ubići na bolovanje. E sada pitam, kako će država da eto, ja ne kritikujem, nego jedno pitanje. Kako jedna država da odakle pare, kakve ona ima izaz, sve da se pare nalaze ako se žene šetaju u ulici s bebama, protestuju, svi protestuju za nešto, niko ne radi, kako ćemo mi to sve dok pratimo što oni predlažu? Mislim, dobro rada, da verujete uopšte nikakvog civilizma, nikakvog ništa, jer zato što sam majka i što sam baka i moja čerka je morala radi da do zadnjih dana čak je to iz posla od desenda na porođaj i samo 4 meseca je imala porodinsko i niko je nije pitao da li ona može posle poslodavac joj da otkaz jer zato što nije mogla da radi, jer nije imala da dete svesti. I sada mi ovdje tražimo neke vrednosti, a siromašte smo. I nemojte, narod, draga, mlada damo, nemojte narod pobunjivati mlade osobe da ne rade. Dajte da radimo, da gledamo našoj deci po mogućnosti, da imaju bolju budućnost i da mi bake, pomoćne bake, pozajamne bake, sigurno ćemo biti spremni da vam pomognemo mladom svetu, a ne izvodite nas za ulice, jer to nećemo nigde ništa daneti i nećemo ništa zaraditi, dobro. Nećemo imati odakle priviti. Dobro. Vidite, ovo je čisto dobro dane. Dobro, hvala vam. Ja ne znam da nešto je. Hvala, najlepše što ste se javili. Sasvim sigurno je dobronamerno, ja u to iskreno verujem i ja zaista i imam ideju. Prvo, moram da naglasim da su majke izašle na ulice, pa sam ja došla da ih podržim. Dakle, nisam ih ja pozvala na ulice. Drugo, one bi zaista želele da rade. Pozivam već 4 godine Vučića, manje, nebitno je, da se izvini što je rekao da mogu konju rep da iščupaju, a neće da rade. Ma hoće da rade, samo im treba radnih mjesta. A kako i odakle? Bili smo mi siromašnija država, pa nam se rađalo mnogo više dece. Evo ovaj novac koji dajemo stranim investitorima po 20.000 evra po jednom radnom mjestu subvencije.
dajte da to preraspodelimo u malu privredu i da mi stimulišemo tog poslodavca, ne može ni on sam da sprovodi populacionu politiku, ja se slažem, ali neka mu država da stimulans. Dajte da pazimo šta uvozimo, da stimulišemo domaću proizvodnju, znači sigurnost na duže staze. Jer okej, mi smo sad došli u ovu poziciju zato što pravimo jarbole, a ne vrtiće, zato što pravimo fontane, muzičke fontane, koliko će sve to da košta, koliko košta tunel na Obilićevom vencu. Dakle, projekti kroz koje Srpska napredna stranka pere novac. Preusmerite ga zaista u ono što je za građane korisno, zaposlite građane, ne u javnim preduzećima kao glasačku mašinu. Mi imamo, poljoprivredna smo zemlja. Naravno, za to je potrebno i da smanjite akcize pa i cenu goriva, a ne samo da pljačkate svoje građane. Apsolutno postoji način da se novac više zadrži u Srbiji, da se mi kreditno zadužujemo za nešto što, ja sad neću da ulazim u sektor ekonomije jer ja sam diplomirani inženjer poljoprivrede, voćarstva i vinogradarstva koji se zapravo nikad nije ni bavio time, već više odnosima s javnošću i medijima, tako da s punim pravom mogu da pričam o stanju u medijima, ali da se vratim na ovo što je gospođa govorila. Ne žalimo se mi i ne kukamo i imamo ideje. Samo da se novac ne rasipa na izbore svake godine. Imamo izbore jer nas drže svesno u vanrednom stanju. Sve vreme smo u vanrednom stanju. Hoćemo za kraj da prokomentarišem. Evo, Blic se bavi time šta bi bilo kad bi bilo. Pa najnovije istraživanje. Šta bi bilo da su izbori sada u nedelju? Srpska napredna stranka 53,6%. Savez za Srbiju 13,1%. SPS 9,5%. Hoćete mi prokomentarišete to? Je li ovo realno? Savez za Srbiju, ja sam imala prilike pre samo dve nedelje da čitam istraživanje koje je doduše nešto veći procenat imalo, ja neću to da negiram, ali činjenica da samo 20% građana zna da postoji savez, a samo 20% građana zna šta savez nudi, to je jedan ogroman prostor za rast podrške savezu. A mi ćemo sasvim sigurno uraditi sve što je do nas da dođemo do svakog građanina fizički, da sa njim porazgovaramo, da nadoknadimo to što nam medijski prostor. Da, kada već ne možete putem medija, onda morate, morate onim težim, uslovno rečeno težim putem, možda i nije kada ovako... Ja sam uvek za teži put jer je on izvesniji. Dolazak do cilja je izvesniji, tako da, evo, sad ste me podsjetili, pre tri godine razgovaram sa prijateljem koji je otišao u Srpsku naprednu stranku i saznaje da sam ja u Dverima i on kaže, a, ti si izabrala teži put. Pa jesam, ali mi je izvesniji. Dobro, vidjet ćemo ko je bio u pravu, prijatelj ili vi. Vreme će pokazati. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu, zaista. Brzo je prošlo, priznat ćete. Hvala vam na pozivu, zaista je brzo prošlo, zahvaljujući i građanima koji se javljaju. Tako je. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve za ovu radnu nedelju. Ja vas pozdravljam sve do ponedeljka. Želim vam da prijatno provedete današnji dan, a i vikend koji je pred nama. Meteorolozi najavljuju nastavak ovog miholjskog leta, tako da uživajte u lepim danima koji su pred nama. Doviđenje i prijatno.